Ik ga naar de Dobros, nooit weer op YouTube kanaal, weet je dat? En als je nooit weer op YouTube, zou je trots lekker iets aan staat doen. Als je sneller aan, wat heb je een peur in? Zou je aan staat doen? Idem aan het uitkoppelen, maar ik maak maar 15 doelen, detailne. Ove godine sađenem sijana i imate video klip kad sam ja radio pripremu za setku ovaj ovdje detalj mlada je detaljna pa smanji od kuće pošto je tušta godina nije lijepo mogao da ovaj izraste ali šta je tu je mi idemo da uskupimo, a vi uživajte, bilo klipu. I evo ga narode, što se tiče današnjeg videoklipa, to je to, ova je druga njiva koju sam sad uskupio, a ona je prethodna tamo malo dalje. Uskupio sam obje njive i sad je negdje oko 9 sati, 20 duma za 2,5 sata možda da je prošlo, oko pola 10 da je to, tako da što se tiče uskupljenja, to je to, sad idemo da imamo jednu žetva i ječma, tako da vidjet ćemo šta će i kako će dalje da sam stavljam. Do sljedećeg videoklipa, ostavite mi živi, zdravi i ćao!